Dobrodošli ljudi u još jedan video u kome ćemo odgovarati na vaše pitanja i učit ćemo svašta nešto. Moje ime je Vladimir i eto mene nakon dužeg vremena, ne snimanja, znam da sam kriv, nešto nisam baš, da budem iskren sa vama, kao i uvek, nisam imao neku ni želju pretjerano nešto da snimam, tako da sam malo pravio pauze od YouTube-a i od pojavljivanja i svega drugog. U ovom videu ja ću odgovarati na vaše pitanje koje ste vi postavili na YouTube-u, ima ih milion. Neka su na čekanju, tako da ćemo prvo odobriti i odgovoriti na ta pitanja, onda ćemo ići na svako pitanje koje su već odobrena i koje ste vi postavljali. Ne zaboravite na subscribe, like i share, pa da počnemo. Prvo pitanje je SGYVXYGYGFFD, također i tebi. Ne znam zašto ljudi uopšte imaju potrebu da komentarišu ovako, tako da ćemo ukloniti. Ena me pita, da li može se koristi alkohol od 70% kada pravi ink boje? Ja pretpostavljam da može, ja sam ih pravio sa 96%. Pretpostavljam da može, ja sam koristio 96 zato što sam i ja video da ste koristio 96, pa rekao ajde baš neću da sad ja to nešto bućkam i pravim sam kako mislim, tako da prosto možeš da probaš sa jednom bojom. Da vam budem iskren, ako sam jednom koristio te ink boje, bit će super. Toliko trendova se pojavi prosto i moderno je mjesec dana i nestane, ali mislim da može od 70, probaj. Slobodan Ilić za simetrično šišanje kaže, jako loše po mome, krajevine istanjenje i blage veze nema sa simetrijom. Pa dobro, okej, mislim, ja apsolutno prihvatam i negativne komentare, iako ih ima, naravno, prosto kad bi sve bilo savršeno, ja bi već bio uplašen malo da li je sve okej. Nisu istanjeni krajevi namerno, zato što prvo nema potrebe kod te vrste dlake da se tanje krajevi. I da li ima veze sa simetrijom ili nema, poenta tog videa jeste da ja uvek snimam klijente koji dođu kod mene i rade neku određenu uslugu. Ja nisam od tih, da kažemo, influencera koji iznajmljuju modele samo zbog snimanja. Ne, to su sve moji klijenti koji dolaze kod mene sa snimanjem ili bez da budu snimani. I asimetrija koja je rađena zato što je devojka to htela. Da li ima veze ili nema, po meni je moj klijent uvek u pravu, ono što od mene traže ja to njima dam. A krajevi nisu istanjeni zato što ja nisam ljubitelj istanjenih krajeva, opet neko jeste i to je sasvim okej. Ne znam, mislim, okej. Ne znam šta bih rekao drugo. Mirela me pita, da li može da se keratin radi u kućnoj radinosti? Pa ne možete, baš u pitanju je keratinski tretman koji ispravlja, za koji sam ja snimio još jedan video jer sam užasno razočaran. Ne možete ga raditi u kućnoj radinosti, prvo zato što vam se ne isplati. Keratini su izuzetno skupi kad ih uzimate. I ne isplati vam se, mislim da bolje da date par hiljada, ne znam, stotinak eura da gurujete u salonu, nego što ćete da date 600 eura da guzmete celu bocu, ne vidim poentu. Drugo, jako teško ćete vi sebi, jer kod keratina ne sme se pipne teme i mora neko da ga radi, radi se složeno i morate znati onoliko koliko upije dlaka se stavlja, ne stavlja se svuda identično, tako da ne bih rekao da možete to u kućnoj radinosti raditi. Izlivanje noktiju akrilom. Daniela kaže, meni je draži akril i meni je draži akril. I ako sam sada se nešto u zadnje vreme navukao na polidžel, moram da vam priznam, konstantno sam u polidželu, polidžel akril, tako da čak i neki klijente koji su bili na gelu smo prebacili na polidžel. Od kad je polidžel u depilu, generalno više sam na polidželu, ali mislim, akril je broj 1. Što se mog ličnog mišljenja tiče, akril je broj 1. Daniela je komentarisala da se odradi video u urasnim dlakama i kako bi ih se rešili.
A što se tiče Anđele koja je komentarisala na Delijelu, probaj sa peelingom za telo, imaš u Liliju dobro, ja sam tamo kupila, slobodno pitaj radnice, pomoći će ti. Tako je, možeš da probaš sa peelingom, međutim imam još jedno bolje rešenje. U Deadpoolu imate tečnost protiv urastanja dlaka, koju ja lično koristim jer baš imam problem sa time na butinama, od depilacije, koja god bila šećernom pastom, toplim, hladnim voskom, nebitno, ima tečnost protiv urastanja dlaka i mogu da vam kažem da je super stvar. Drugo, koža je toliko meka danima, a ima prelep miris. Pa eto, Daniela, možeš probati s tim, a i Anđela što je preporučila, peeling je uvek dobrodošao, naravno. Mislim da su vam bolji peelingi koji su na bazi soli. Imamo isto tako izvlačenje iz crne boje. A mala crna je komentarisala, može da se uradi bez oštećenja, sa Olaplexom možeš da sve. Ja radim s njim, raspitaj se kako koristi. Koristim ga ja i ne može se sve Olaplexom. Mislim, uz dužno poštovanje, ne znam da li je u pitanju koleginice ili nije. Ja sam Olaplex koristio, dok ni u Srbiji ga bilo, još dok sam bio na brodu, smo ga koristili kad se pojavio. Te fore iz crne u belo sa Olaplexom bez oštećenja, mislim, znate, sam surovo iskren, apsolutno zaboravite. On jeste dobar, ali ne može baš sve sa njim. Tako da, ja lično smatram da se može izvući iz crne, ja tu uslugu ne radim, kao što ste već primetili. Ne izlačim iz crne, prosto ne želim tu glavobolju da doživljavam. Gde ima da se kupi IBD top coat? Pozdrav, hvala. Imate u Aleksandar Kozmetiksu, ne znam za IBD.com. Imate u Aleksandru. Jel možeš, molim te, snimiti kako napraviti baby boomer s gelakovima? I Kristina Marković je napisala komentar, objašnjava bolje od 90% edukatorki. Pa hvala. Ja lično volim da neka svoje znanje i svoje ideje. Dobro, ajde, sad pravili smo pauzu, ali ja, na primjer, sa mojim kolegama dosta se čujem telefonom sada, nešto se baš i ne viđamo iskreno, ali se čujemo dosta često i onda nazovemo jedni drugi i oni mene i ja njih i kažem, jao, znaš šta sam novo shvatio, jao, znaš, jesi videla ovo, jesi probala ono. I onda volim to i vama da kažem. Mislim da je to i deo mog posla, naravno, da edukujem jer sam se već prihvatio toga. A opet, s druge strane, mi je drago kad pročitam ovakav komentar jer, mislim, prvo imam jako puno edukacija i divnih devojaka koje su završile kod mene. Drugo, vas skoro 40.000 na YouTube-u koji mene slušate. I drago mi je da zaista vidim ovakav komentar, zato što znam da sve ono što radim, radim onako kako bi trebalo i da se vidi taj trud. I kažem vam ono što ja lično mislim, ne mora da znači da sam uvijek u pravu, ali prosto moje lično mišljenje. I hvala, eto, hvala Kristina na tome. Hvala. Kakav je to ljubičasti šampon? Je bio komentar pre godinu dana, a pre 24 minuta je Karolina napisala da postoji L'Orealov, danas ga je uzela, neutrališe žute tonove, tako imate L'Orealov. Ja mislim da već svaki brand u principu ima svoj ljubičasti šampon. Ljubičasti šampon služi za tome da neutrališete žute tonove na kosti, naravno, to apsolutno ne znači da ukoliko ste izuzetno žuti ili žućkasti, operete jednom i onda ste beli, ne. On je više tu da kažemo malo to zagasi, kako ja to volim da objasnim klijentima. U principu, po krugu boje, žute i ljubičaste su jedna naspram druge, što znači da ubijaju jednu drugu. Kad vam je previše ljubičasto, onda stavite žuto, to je blanša, kada je previše žuto, onda stavite ljubičasti šampon ili preliv koji u sebi ima ljubičaste tonere. Tako da, to je u principu to, ljubičasti šampon, jedan moj dobar drug. Samo da vidimo dokle smo stigli. Aha, evo ga. Ana, donja crta Maricka, pita. Da li se može koristiti za akril color gel? Ako ne, kako se zove boja koja se koristi za akril? Preko akrila se mogu koristiti bilo koje boje. Bile tu gelovi u boji, gelakovi, akrilne boje, vodene boje, tempere, hemijske olovke, drvene olovke. Apsolutno, vi se možda koristite sve preko akrila.
Isto tako i preko gela. Mislim, samo ukrašavanje je onako vaša mašta, nebo je granica šta ćete staviti. Tako da u principu dok god zatvorite top coatom, sve može. Mirjana Đorđević, kako da znam pod kojim uglom da šišam kad šišam stepenasto? Kako sad ja to tebi Mirjana da objasnim? U principu, čekaj. Pa, zavisi. Zato što, na primjer, kad se šiša stepenasto, obično se vuče na gore. Međutim, možete vući i na strane, možete šišati ubodne krajeve, možete šišati ravno. Ne znam kako da ti sad to objasnim. To već stvarno morate ići na neke edukacije da biste to, ne bi ja šišao ukoliko nisam siguran u nešto. Marija Radojević. Dobar dan, Vladimire. Htela sam da vas pitam da li dalje igrate Sims 4. Igram svaki dan i sad kad sam imao pauzu od snimanja za YouTube, bio sam u nekoj fazi da onako završim sve klijente i sve obuke koje imam i prosto mi treba vreme samo za mene, jer selili smo salon, jako puno stvari se izdešavalo, imao sam jako, jako puno obuka u novembru i u oktobru i naravno svi moji klijenti su tu i dalje i cela ova atmosfera oko sveg ovog ludila koji se događa, imao sam tu potrebu da prosto uveče završim sve što imam, sednem, igram Sims, to je onako moj svet, igram i dalje Sims. I nisam snimao isto koliko i za ovaj kanal, nisam snimao ni za Sims. Imate Sims Imperije se zove kanal na YouTube-u, i možete tamo pronaći, gledajte neke moje videe, kako ja igram Sims, snimaću i to naravno. Ana Donja crta Maricka opet me pita, dobar dan, gde se nalazi vaš salon? Salon se od 1. septembra nalazi na Dedinju u Beogradu, adresa je Mihajla Avramovića 52, to je opština Savski Venac. Ljudi će dobiti traume dok ovo gledaju, to su reakcije, ljudi toliko gledanosti imaju ti videi. Znači, prosto nekada stanem i zamislim se, Bože, snimio sam video gde sam objašnjavao kako da izvedete nokat, koji ima 3000 pregleda i onda dođemo do toga da snimim reakciju kako se neko prži kod kuće Blanšem i to ima 15.000 pregleda. I čak, ako ćete iskreno, meni bi više odgovaralo snimam vama reakcije, da se mi svi zezamo i smejemo, ako je to tako gledano, ali prosto nekako ja ne vidim da se moj kanal pretvori sad u snimanje reakcija, iako bi to meni dobro došlo, mislim, ne bi se ja bunio, što se YouTube-a tiče, ali snimaću vam reakcije, uvek ću se truditi da vam nekako ubacim po neko, eto, čisto da vam zagolica maštu, da se malo smejemo i opustimo, ali mislim da su ti videi onako pravi bum. Slobodan Ilić, mislim da to isti čovek koji je i komentarisao, da. Rekao bih da se farba izrastak, ne izrast. Jeste, ja sam već pominjao to da sam ja unito rekao. Međutim, oni su prosto tako to naučili na akademiji gde ona završila da se to tako kaže. Pa se me zamolio, eto čisto da nikom ne bi paralo uši, mislim da je apsolutno nebitno da li ćete reći izrast ili izrastak. Možda smo mi svi navikli na izrastak, ali ja sad ne mogu reći da mislim, da nije pravilno da se kaže izrast, ne znam. Ali vidim da Slobodan ima neku potrebu da uvek nađe neku manu nečemu. Bože ljudi, zašto to radite? Ako vam se što ne sviđa, prosto promenite kanal, nemojte gledati. Nermina Begzić. Ako sam dobro pročitao, nemojte da mi zamerite pošto nemam šć i ostalo č. Zar baza ne ide posle primera? Ide. Baza posle primera, ali u tom videu je rađen akril. Ako da akrila nemate bazu, tako da iz tog razloga nije stavljena baza, kod akrila je nema. A šta ako je lampa UV LED, koliko se onda drži? 60 sekundi držite UV LED lampi, ukoliko je UV LED. Aha, da, ovo su reakcije, dobro, to ćemo preskočiti.
Milisav Trtić, Trtica, kaže, šta je to akril, kako da znamo da namo, da su nam dobro urađeni nokti, dobro. Akril je znatno starija tehnika od gela, akril se pojavio 70-ih godina, nekih 20-ih godina pre gela, i akril je u principu stvar koja se apsolutno nalazi svuda oko nas. Znači, od istog tog materijala se prave veštački zubi. Akril imate u svakoj kremi koja je za lice, za problematičnu kožu se nalazi akril. Isto tako, akril se nalazi u akrilnim bojama, temperama, vodenim i svemu ostalom čime se deca igraju. Tako da te priče kancerogeno, ništa ljudi nije kancerogeno. Prvo, akrili koje ja koristim su iz Depremedic Shopa, koji se uvozi iz Holandije. Znači, Holandija je jedna izuzetno, izuzetno gadna zemlja kada je reč o kvalitetu. Kod njih su kontrole jako velike, tako da se to ništa ne bi proizvodilo, da ne sme da se proizvodi i ne bi moglo da se prodaje da nije testirano, da nije prošlo. Tako da, akril je po meni znatno bolji od gela. Prvo, zato što se ne suši u lampi, znatno mogu da budu tanje nokti, znatno su jače nokti, a mnogo prirodnije izgledaju. Devojke kažu da se ne osjećaju na rukama kao kad osjećate gel, da je veštački materijal, a dobro znate da su urađene onda kada vam taj neko ko to radi mora onako baš da bude obučen jako dobro za akril, zato što on onako iziskuje i traži dobrog majstora, a ne sme da vam uđe ni malo vazduha. Tako ćete znati da su dobro urađene nokte i još milion nekih drugih stvari koje su stručne, ali da vas sad tim, da vas ne davim time. Luja is the boss, jeste Luja is the boss, Luja je super u novom stanu, uživa, eno ga spava na krevetu i obično gledamo božićne filmove. Ljudi, da vi vidite to kuća, kako on legne i ovako gleda u onaj televizor, to je fascinantno. Navukao sam se na božićne filmove, gotovo. Predivno. Kako lepo radiš, Nevena. Kako lepo radiš i sam oblik zaista majstor za nokte. A što imaš lepe tetovaže, hvala. Kad čujem devojke koje radi izlivanje, mali su nokti za šablon, gledam, tvoje nokte baš su kratki, to je to što kažeš da ih nemam, hvala, šalu na stranu znam. A šablon stoji na mestu, nisu svi majstori kao što si ti. Pa hvala puno. Ja smatram da nema kratkih noktiju za šablon. Prvo zato što sam ja to na svoje lične koži, da kažemo, video. A drugo, kada znate, radite, mislim, sve ćete uraditi. Samo vam prosto da li će neko da traži izgovor ili neće tražiti izgovor, a znam jako puno njih koji, na primjer, ne znam da urade French, pa onda kažu, a ko to još radi, šta će ti French? Mislim da je bolje uvijek kažeš da vidi, ja ne znam. Mislim, ja imam situacije da mi dođe nešto i da mi traže nešto i ja kažem vidi, ja to ne znam. Tako da se to dogodi i kod mene. Čini je frizura, bože, kad se setim, to glavora. Korekcija, zašto ne koristiš bazu? Aha, korekcija noktiju NG gelovima, zato što koristim plavi NG clear gel, cross clear. I on je 3 u 1 jednofazni gel, što označava da je sam sebi baza. Svi gelovi koji su vam monofazni, to jest jednofazni gelovi ili vam 3 u 1, su sami sebi baza i tada nemate posebnu bazu. Kod gelova koji su višefazni, ti gelovi zahtevaju svoju posebnu bazu. Ove gele sam sebi baza, iz tog razloga nije stavljena posebna baza, već je korišten on u veoma tankom sloju koji se prvo suši u lampu, a te kasnije rađena dalja građa sa njim. Može Baby Boomer video? Imate Baby Boomer video već. Kristina Marković, imamo Baby Boomer video odavno. Sljedeće, kako doći do tebe? Prosto i jednostavno. U svakom opisu svakog videa imate kontakt telefona, zovete, zakažete, dođete. 96% Lela. 96% alkohola da nije malo mnogo, ne može i malo i mnogo ili malo, a nije ni mnogo ni malo. Šalu na stranu, mislim, možda koristiti 70, 96, neće vam apsolutno ništa biti. Ne znam zašto ljudi toliko se plaše tog 96% tog alkohola. Mislim, neće, nije solna kiselina, ljudi, ne sipam na ruke, ne znam šta, neće da se dogodi ništa strašno ukoliko obrišete nokat alkoholom 96%. Čemu tolika panika?
Čovek se uči dok je živ, vrline priznati greške. Jeste, apsolutno. Ja uvek priznam svoje greške i izlivanje noktiju o krilo mi je bilo katastrofalno, tada sad je znatno bolje. Rekao sam u tom videu da ću snimiti novo izlivanje i hoću. Snimit ćemo nove videe, za sad sam vam snimio samo video kako se rade džemperići 3D na noktima, zato što znam da vas sve to zanima zbog nove godine, dosta je vas pisalo, tako da vam taj video izlazi ukoliko sutra. Oh my god, wow, da, nadogradio sam svoje izgrckane nokte i taj video je tako namestio... Mislim, to je jedan od najskandaloznijih videa koji sam ja snimio ikada, jer je bio apsolutno onako bum. Ja mislim da se po tom videu čulo za mene onako malo šire, bar što se tiče kolega i tako to. Da li se može prirodnoj kosi bez pigmenta vratiti prirodna boja? Ne može. Pa sad, ne može. Prirodnoj kosi bez pigmenta, to je jedino, znači blajhana, bez pigmenta vratiti prirodna boja, ma možete se ofarbati u nešto slično, približno vaše, ali ne može biti ista. Odnosno, eliminisati vodonik peroksid iz kore na dlake koje uništava melanin. Svetlana Vasić, da li si ti ovo googlala? Znači, ljudi dragi... nemam blage veze ni za vodonik peroksid, ne, vodonik peroksid, dobro. Pa, šta? Ne. Nemam pojma. Evo, ja nešto ne znam. Googlajte, otkud znam, kako je sad, jesi dođeš kod mene, ti kažem, ja ću ti sad eliminisati vodonik peroksid iz korena koja uništava melanin i tako ćemo ti ofarbati izraz. Mislim, ne znam. Koliko ja znam, ne možete bez farbanja. Ne znam što, da li ste mislili bez farbanja ili ne. Ako sam dobro razumela, da li na gelovima iz NG i CLG kolekciju, ukoliko piše i cover, može se koristiti kao gradivni gel? Svi cover gelovi, NG ili CLG, jesu gradivni gelovi. Apsolutno ga možeš koristiti kao gradivni, to jeste gradivni gel. Koja je razlika između clear gela... cover gela je ta što je clear, apsolutno čisti gel, a cover gel vam je 80% cleara i 20% pigmenta. Tako da to i jeste gradivni gel, samo što u boji kože nije providan. Srca, zvezde, srca, zvezde, mesec, zvezdice, ne znam kako, teo sam zapevam, ali... Tanja Živković, ja sam iz crne kose išla u plavo, 9 puta sam stavila 12% hidrogen blaš, došla do plave, svaki se frizer kasnije šokirao kako mi uopšte nije otpala kosa. Odmah da vam kažem, to mogu samo da pohvalim moj kvalitet kose, tako je. Apsolutno, to zavisi od debljine dlake, od izdržljivosti dlake. Mislim... To i jeste, to ja govorim mojim klijentima. Nemaš kosu da bi se igrala ili imaš kosu. Obično oni koji imaju kosu da se igraju, ali ne vole da se igraju. Šta ćeš? Takav ti je život. Dobro, tražim samo da vidimo da li bi deca od 9,5 godina mogla stavljati gelak, pošto bih ja želela, vidim na društvenim mrežama... Ima devojčice koje imaju gel lak na noktima sa 9,5 godina. Ne može, brate. Ne može, znači. Ne ide, nema trika da uradite s 9 godina. Šta ćete sa 30? Kad dođete u moje godine, šta ćete onda da radite? Sad ja se učim kao babana. Znaš, ono, u moje vreme... nemojte, mislim, o 9. Prvo, nokatna ploča vam nije... kompletno izgrađena, uništit ćete nokte, nemojte to deco raditi. Ja sam s 9 godina s igru u pesku. Da. Koju marku fena koristite, koje jačine, gde nabavljate sve što je potrebno za kosu? Jao, ljudi. Mirjana Đorđević. Mirjana, draga, moj fen je GHD, GHD. I ja sam moj prvi fen kupio kada sam bio u Americi, tada je to, te marke bilo Aleksandru, međutim oni su ga posle izbacili zato što je izuzetno skup brand,
Ali ja sam taj fen kupio tada i on je meni 9 godina radio bez jednog servisa, ljudi. Znači, bez jednog servisa 9 godina. I onda je samo jednostavno umreo i otišao u penziju. I onda sam jedva našao jednu mušteriju koja je bila toliko divna da mi donese švajcarske, jer nemam gde da ga kupim ovde. Ona mi tada donala četke i sad ga imam i dalje, tako da je GHD po mene najbolji fen koji možda nađete. Jačine mislim da je 2200 vati. A sve što je za kosu potrebno nabavljam, bog zna gde. Ja sam toliko brendova, da vam kažem iskreno, pomešao zadnjih par meseci, da sam rekao Darku kada prođe sve ovo, pošto sad više ništa ne uzimam, kada prođe sve ovo, sve ću da razdelim što imam i on ću da uzem jedan brend i on ću radim samo s njim. A koji još uvek ne znam, istražujem. U principu dosta stvari imam ovako, imam... sad ću vam reći, dosta stvari uzimam iz Depila za kosu, uzimam dosta stvari iz Inebrije, kao što znate, dosta stvari uzimam od, bože, stao mi je mozak, Dixona, onda imam Helen Severd, onda imam Matrix, onda imam, šta još imam, Inebriju sam rekao. Imam još nešto? Ne znam. Nuk. Milion. Znači, ja sam se pogubljen već. Sad sam uzao neki novi blanš. Tako da... Ne znam više za kosu to. Kupujem gde god šta stignem. Lud čovek. Mene zanima kako se pravi smesa za pramenove. Nema tu smese. Koliko blanša, koliko farbi i tako dalje. Pa ne ide, to sve zavisi od toga šta želite da radite. Nema tačno da ja vam sad kažem 13 grama blanša i 26 grama hidrogena. Ne, to sve zavisi. Ne možete isto praviti smesu, šta god. Za kosu koja je paž, duga kosa, da li radite pramenove, da li radite balejaž, sa farbom je isto tako. U principu, za koren, ajde, neko pravilo da ide 20 grama boje, ali opet ni to ne mora da znači, zavisi od korena. Tako da tu nema, to prosto morate znati sa čim radite ispred sebe, po tome ćete i raditi. 8.15, ne mogu sad da vam otvorim ovaj video da vidimo. Anida i Br. Jao bre, dečko, svaka ti čast. Niko mi nije stvari... Niko mi neke stvari nije rekao hvala. Ništa. Ništa, ništa. Možeš mi reći da li je lampa od 36 W dovoljna za UV gel i da li ima neke razlike u UV i UV LED? Ima razlike, jeste dovoljna, suši se... 2 minuta, to je 120 sekundi, ima razlike po tome što je UV LED suši i UV i LED gelove, a UV suši samo UV, i UV lampe su obično slabije, UV LED lampe su znatno jače, tako da moj vam je savjet UV LED lampa. Ja sam trenutno kupio neke dve nove 96 W i onako, fino rade. Malo za pinč mora da se smanjuje sekunda, ali fino rade, zadovoljan sam. Mislim da je u pitanju neka Sun 7 Plus, 7X, 7 nešto. Da li može objašnjenje kako se koriste tri tačka? Aha, trojka. Potrebna mi je boja kose, prirodna mi je boja kose, nisam se nikad farbala, mi je dosta oštećena od peglanja, napred hvala. Trojka se koristi tako što je on, trojka u stvari Olaplex 3 je kućna varijanta Olaplexa, koja se radi kao tretman i obično se ona opere sa kosom, se ona drži određen period. E sad tačno na njoj bi trebalo da piše koliko minuta, mi trojku obično salonski nikada ne koristimo, ona salon, mislim kućna varijanta. Trojke se obično prodaju za kućnu varijantu, one se salonski ne koriste, u salonu se koriste jedinice dvojka. Trojka je kućna varijanta. Mene zanima da li se može raditi gel lak na tipsama. Nisam probao nikad. Pretpostavljam da može. Ma može, što ne bi moglo. Može. Mislim, nema nikakve razlike što. Da li prirodni nokti ili tipsa, tanko jedno, tanko drugo, stvari. Tipsa je malo deblja, tako da. Mislim da može.
Probajte, ne bi. Gde ste kupili jelku PS? Obožavam vas. Jelka je kupljena u tržnom centru Kosmos na Banovom brdu prošle godine i ove godine smo išli skoro nešto da vidimo tamo i nema ništa. Baš nema ništa od ukrasta ove godine i kaže mi devojka koja radi tamo da oni nisu baš nešto pretrani uvozili ove godine, tako da je jelka kupljena tamo i ja je ove godine nisam vidio nigde i svi se oduševe kada uđu u salon i vidio, ja sam se već navikao, ali mi je drago da si uđu u salon, onako, jao, kakva je jelka, ja kažem, jeste, baš je dobra. Aha, imamo neki komentar za monomer. Ja imam akrilni monomer i sve je okej, okay, ali taj monomer ima toliko jak miris da nemam želju da ga više otvaram. Molim te mi reci šta nije okej. Okay. Inače, to sam naručila preko Instagrama. Pa, sve je okej. Okay. Monomer ima generalno jak miris. I ovo je jedno pitanje koje ja dobijem na dnevnom nivou. Znači, svaki dan me neko pita za miris monomera. Ljudi, svi monomeri su isti, pričali smo toliko puta i svi imaju jak miris. Ili se navikneš, ili se ne navikneš. Drugo, zašto se uplićete sa akrilom ako ne znate radite nokte? Nemojte učiti akril kod kuće. Akril se uči na obukama i to je mnogo teška tehnika. I prosto bacite, ovako bacite sad pare. Mislim, to nije lagano. Izvinjavam se, neko piše na Instagramu. Ugasit ćemo zvučić da ne ometaju sada trenutno. E, idemo dalje. Ovo, nemam ovde pitanja. E, evo pitanje. Možeš li mi reći da kupim nastavke za električnu turpiju? Ja sam od skoro ljudi počeo da kupujem nastavke za električnu turpiju, Stalexove nastavke, koji će se pojaviti u Depil Medic Shopu za koji dan. I uzeo sam ih iz Uniteka. Stalexove nastavci, pošto koristim i makazice, znate, i turpije, i većinom mi je Stalex, što se tiče bar metalnih instrumenta, gurače, zanutice i sve ostalo, tako da sam ove nastavke uzeo ove Stalexove. Bravo na objašnjenju za Ombre French Baby Boomer, hvala! Gde si nabavio šalter? Šalter mi je radio neki čovek u Beogradu. Ako nekog zanimate, ja ću vam ostaviti broj telefona u opisu ovog videa. Mislim da je bio oko 30 eura od pleksiglasa i odlična stvar. Iako ja dalje nosim masku i vizir, da se mi razumemo, bez obzira na taj šalter. Drug ćoravi, jeste drug ćoravi. Ljudi, ja sam taj video gledao kad sam mikitili 125 puta iznova i cepao se sam sebi od smeha. Pa to je veoma simpatično kada sam sebi smeješ. Tamara Živanović, aha, znam ko je, pozdrav Nokti Kotor. Zašto u decembru, može malo ranije, ovo je bilo za obuku koja je trebala da se dogodi, koja se dogodila. Pre par dana, danas je 8. obuka je bila 5. online na Instagramu, gde sam ju učili sve o električnim turpijama, aparatnom, to je s ruskom manikiru i gelaku. Zove se Shimax, ovde ste mi, da, tako je, ovde ste mi to pomagali. Ivana, car, kralj, lik i naravno najbolji edukator, pozdrav Ivančice za tebe, ovo je devojka koja je kod mene završila obuku. Evo, kad neko završi obuku kod mene, onda vam ostavi ovakav komentar, a pritom smo, eto, dva dana proveli zajedno na obuci, mislim, meni to zaista jako puno znači da imam takva iskustva da jednostavno devojke dođu, nauče nešto i ja sam uvek tu za njih i nakon obuke, tako da baš mi je drago da imam. Da, ovdje smo kitili salon i to je bilo onako izuzetno simpatično što se kićenja salona tiče, samo da vidim što još imamo od obučica. Od obučice, bože, obuke. Ja već 3 godine se farbom crno bi mogla da odradim crno-crveni ombre. Pa u principu možeš da probaš koliko bi se ta crna, da kažemo, skinula.
i do te mere da vidiš koja bi bila crvena, ali za ono vatreno, vatreno crvene moraš baš da se izblejhaš fest u plavo, tako da ne znam da li bi ti to uspelo. Stvarno je bilo prijatno slušati kako sve lepo prezentirate i objasnite. Na jednom mjestu sam pročitala da šaljete proizvode u Novi Sad. Pa ajde da vas pitam da li šaljete za Republiku Srpsku i koliko je PTT. Ja ništa ne šaljem. Dosta ljudi misli da sam ja Depil Medic Shop, nisam. Ja sam prosto njihov edukator za kompletnu Srbiju i ex-EU, što se tiče i Bosne i Republike Srpske i Hrvatske. Tako da ja sam tu samo da te proizvode koje ja koristim, prezentujem vama. Što se tiče Depila, tako da ne šaljem, ali za Republiku Srpsku imate apsolutno, odmah ću vam reći, na Instagramu imate Depil Medic Shop BIH, tako da slobodno pitajte njih, znam da oni šalju kompletan region, imate sve. Da, Louis je bio rođendan, da, bože ljudi, koliko je prošlo vrno, kako je ništa nisam snimao, ima 2 mjeseca. Dobro, vi meni pratite i dalje, hvala vam. Ja bi sam sebe otpratio, šalim se. Koliko ukupno traje izlivanje noktiju na svih 10 prstiju? Pa meni traje u zavisnosti, ako u pitanju ova balerina koju ste vidjeli, oko 2,5 do 3 sata. Ako neko klasično izlivanje sa jednom bojem, to ide do 2 sata. Ja apsolutno ne žurim. Ne smatram da treba završiti nokte za sat vremena i ne žurim nigde, ja časkam s mojim klijentima, imam vremena, sve lepo detaljno uradim, lagano, ne jurcam, ne brzam, nemam stresa, apsolutno mi je isto da li ću da uradim njih 2 ili njih 7, smatram da onako radim kako mi prija, ja pravim sebi da mi prija, naravno i svim drugim ljudima koji dođu kod mene, tako da to savjetujem i vama. Verica Lazić, komentar za ispravljanje i lečenje kose. Sve ja to znam. Zato sam i snimio video jer, evo, dobili smo komentar da je devojka to radila, vrlo razočaran, promijenio je boju, kosa je izgorela, rastvetala. Apsolutno sve što sam ja rekao u videu kasnije, iz tog razloga je taj tretman apsolutno jednom proban i bacen u đubre. Zato što ne bih želeo da ovakav komentar dobijem na svoj rad. Jer nema tog tretmana koji bi ovako nešto mogao da opravda. Ne znam što ti kažem, Verice, ne sam zaista, zato ga ja i ne radim. Jer može razlika između UV gela i builder gela? Pa nema, isto vam je. Apsolutno isto, samo što ga neki zovu builder, a neki ga zovu UV gel. Da li su primer i ove druge stvarčice zadužiteljne? Jesu! Bravo! Da, to su pripremne tečnosti, dehidrator, primer, bonder i sve te tečnosti pripremne koje se moraju koristiti. Može li pomoć? Zaboravila sam poneti dehidrator ili bonder. Da li postoje nekakva solucija, rješenje, a da ipak uradim nokte? Pa, u principu, dehidrator ili bonder, ne može ili, pošto to nije ista stvar, dehidrator i bonder. Nema, ne. Mislim, možda uradiš nokte, ali te neće stojati dugo, tako brzo će spasiti. Dobro, da vidimo da li imaš neko pitanjce, pošto već 38 minuta trajemo. Ja nemam pojma koji su tu korišćene boje. Dobro, za lampu smo već odgovorili. Pozdrav Vladimir, da li mora ova baza za Classic Line Gel ili može neka druga? Pa ja nekad stavim nju, a nekad stavim i rubber bazu. Eto. Da li su to obične akrilne boje? Ne znam šta smo u videu koristili. Mislim da smo koristili gelove u boji. Mislim.
ako smo koristili akrilne boje, onda su najklasičnije akrilne boje iz knjižare. Da li se treba koristiti primer? Treba se koristiti primer zato što to priprema tečnost koja priprema nokat za ono što dolazi. Gde si kupio UV lampe, električnu turpiju? Pošto odlično objašnjavaš u videu, srećan rođendan salona. Hvala! Lampe sam kupio na nekom Instagram profilu, oprema za nokte ili tako nešto. I to su vam one san UV lampe. To sam rekao malo pre. A električna turpija je kupljena u Novom Sadu u nekoj firmi. Ne znam ni ko je. Strong 210 je turpija. Ukucate samo Strong 210 električne turpije i izbaci vam odmah gde možda nađete. A broj telefona imate u svakom opisu videa. Mislim da je društvo to to. Mislim da je to... Samo evo zadnje pitanje, poslednje. Poštovani, mene interesuje alergija na gel. Do sad sve okej i odjednom počinje da svrbi, pojavljuju se plikići, pa me interesuje da li je to stvarno alergija. Jeste, da. Onog momenta kad počnete da dobijete male kao plihove onako i kad vas svrbi sve, to je alergija i to se dosta često, nažalost, događa. Prosto, mislim, ja lično, neki ljudi imaju prosto, shodni su alergijama, iako, na primer, na gelovim iz Depil Medic Shopa, koji dolaze, kao što sam rekao, iz Holandije, svi ti gelovi su antialergijski, ali imate ljude koji dalje imaju mogućnost pojave nekih svrbenja ili tako toga, tako da... To se događa i kod akrila. Imao sam slučaj, nažalost, jedne koleginice koja je završila obuku i super počela da radi akrilom i dobila alergiju na akril. Ja srećom nikad nisam. Mislim da tu ima malo i do imunog sistema organizma, da budem iskren, ali nadajte se samo da ono kako došlo, tako i otišlo. Šta da vam kažem? To je to što se tiče vaših pitanja za sada. Stigli smo do pre mesec dana, znači ostavim još jedan video da ovakav snimim. Da se odužim za sva pitanja, da odgovorim na apsolutno sve. Nemojte da zaboravite da zapratite našu Instagram stranicu i nisam snimao video pa nisam stigao ni da se zahvalim na 10.000 pratioca na Instagramu, 10k, wow, thank you very much. I imamo, ja mislim, neverovatnih skoro 40.000 pratioca skoro na YouTube-u, ali sad baš da ne bi lupio, ipak ću morati to da proverim tačno, tačnu cifru, 30, ne, dobro, 34.200 pratioca na YouTube-u, hvala vam i na tome, zaista ste divni, kao što se uvek odjavim. Ne zaboravite na subscribe, like i share i ja vam želim prijetan ostatak vašeg jutra, dana ili večeri, gde god da ste i šta god da radite. Uživajte u ovim prohladnim danima, vidimo se u sledećem videu. Ćao!